Danas imamo jedan proizvod koji, mogu da kažem da jako puno očekujemo na osnovu proizvoda koji smo na bazi Baileys likera testirali, probali pre nekih 2 meseca. Recimo, otprilike to su bili mafini koji su bili punjeni sa Baileys likerom. Sada je tu čuveni Grisby i ponovo još čuveniji Baileys liker. Grisby svi znamo šta je, odnosno kod nas je pandan Filby. Grisby je naravno italijanski proizvod, fenomenalnog ukusa, postoji u nekoliko varijanti, ove klasične nugat, čokolada, kokos čak bio. I ja sam ovo našao u Hrvatskoj, iznenadio sam se u Konzumu kada sam, da kažem, tražeći nove proizvode, naišao na ovo, s obzirom da svi znamo koliko je Baileys popularan i koliko je taj ukus generalno popularan među svim mogućim populacijama, da li muško, žensko, deca, stari i tako dalje. Među ženama najviše. Da, ovo deca baš ne, ali dobro, kad je u slatkišima da to može da prođe. Tako da ono što je interesantno jeste da je punjenje Baileys likerom čak 40% i bez alkohola. Dakle, nije Baileys liker, nego da je očigledno iskorišćena aroma Baileys likera. Aroma da bi mogli svi da jedu. Tako da, ovo imamo 125 grama, pretpostavljamo da piše New Original Baileys Special Edition, što znači da postoji verovatnoća da ga neće u nekom periodu više biti, tako da, eto, kad se uputite u Hrvatsku, obavezno ovo da kupite, javite nam pa donesete i nama koju kutiju, Konzum je u pitanju. Petre, ovdje se otvara. Što misliš, je bolje od mafina? Čista sumnja. Mafini su bili stvarno nešto neverovatno, sad ćemo da vidimo šta se... Što sad očekujem i ovdje tako. Kako je Grisby upotrebio Baileys liker. Kako ono? Baileys. Sever Trans. Šalim se naravno. Ajde, presporedimo, imamo po 3. 3, 3, 3, odnosno 9 biskvita. Petre, izvoli. Čast. Drago mi je Miriši odmah. Da. Nosi se. Dosta filo. To je bio učeni Baileys? Ne. Malo tek u pozadini, ali... Ovo kao neki Irish cream, recimo. Da. Mislim, Baileys Irish cream, naravno, ali kao neki obični, ne Baileys. Ukusno jeste. Čak ima ukus kao da ima alkohol. Kao da ima alkohol, a piše da je bez alkohola. To su te baš mi vuče na alkohol, Ana. Da li bi ti rekao da nisi vidio šta piše na kutiji? Morat ćemo dati kameru na problem, naš kamera obožava Baileys, da vidimo kakve će ona utiske da... Ali da nisam vidio kutiju i da sam probao, nikad ne bih rekao da je to Baileys. Ne bih rekao da je Baileys, ne. Rekao bi da je neki Irish cream i to je to. Šta kaže kamerman? Tačno ima neke... Ukus ima neke elemente alkohola. Da. A naglašeno da nema alkohola. Vratno su u aromi iskopirali aromu alkohola. Ukusno jeste, okej, mi smo sad imali očekivanja... Ima i fila dovoljno, sasvim nije da su... Da će to da curi Baileys i tako dalje, će da bude... Ali nije loše, naravno, samo kažem... Očekali smo puno zato što smo se ušeli sa njim. Tako je. Ja bi ovdje 4 neko. Ovo je jasno za 4, kažem, nema ukus taj Baileysa koji smo očekivali. Ali definitivno je zaslužuje 4. Lepo je kreman. Kamerman, daj ocenu. Kamerman neće da se čuje. Možda nam pokaže kamerman koja je ocena. 3. Kamerman je gori od nas. Petre? 4, okej. Trojka mi baš malo, okej. Da se kamerman ne pita. Da. Sad će da nam ugasi snimaka. Ali opet 4-3 je bliže 4. Da. Tako da, eto, za Grisby, italijanski Grisby, ukus Baileys liker, ocena